Doktore Kostiću, još jedan veoma značajan skup privrednika u Slobodnoj zoni Pirot. Kako ste današnji forum zamislili? S obzirom da će biti održan i kod nas ovdje u Pirotu, a i Nišu. Ovaj forum su organizovali Slobodna zona Pirot, Regionalna privredna komora Niš i Srpsko-Bugarska komora sa partnerima iz Bugarske. I mogu da kažem da odziv bio izvanredan. Veliki broj bugarskih privrednika je tražilo prvo da im se predstavi Slobodna zona Pirot u Pirotu i evo mi to radimo, a posle toga oni nastavljaju za Niš, da će imati nastavak, će biti u regionalnoj komori razgovor sa privrednicima iz Niškog i Topličkog okruga. Vidim da je interesovanje veliko, mi ćemo uraditi našu standardnu prezentaciju, a posle toga sa svakim od njih razgovarati pojedinačno o tome kakve imaju ideje, a u svakom slučaju mi ćemo im ponuditi usluge Slobodne zone. Ovo je dakle nastavak jedne vaše poslovne politike da se uspostavi ta i učvrsti i unapredi veza sa privrednicima iz susedne zemlje. Apsolutno, mi imamo puno bugarskih korisnika, u svakom slučaju borimo se da ih ima više i to je jako dobro, vidim da to nailazi na dobar odziv kod njih i evo mi ćemo im pružiti sve informacije neophodne za njihov posao, eventualno u zoni Pirota. Pa mi u ovom trenutku imamo 3 proizvodne kompanije, što je dosta važno, a imamo iz oblasti trgovine uvek 15-20.